Na konferenciji za medije u Kuršumlijskoj banji predsednik Republike Srbije Aleksandar Vučić odgovarao je na pitanja medija. Na pitanje novinara radiotelevizije Belami kada će Niš dobiti gradsku bolnicu, predsednik je rekao da pored kliničkog centra je to Nišu potrebno, a da će odgovor imati uskoro jer je potrebno pre toga druge zdravstvene ustanove izgraditi u Beogradu, Kragujevcu i u Vojvodini. Niš pita za gradsku bolnicu iako ima velelepni klinički centar. Zašto pita i s pravom? Pitaju samo da to ljudi znaju, da razumeju, da ne misle ljudi da oni nemaju gde da se leče. Oni imaju najlepši, bukvalno velelepni klinički centar koji smo izgradili ni iz čega, sa livade. Ja došao kad je bila livada, napravljen i to prvi u Srbiji završen. Zato što je to inače potrebno. Da ne ide u klinički centar onaj koji iščašio ruku, da ne ode u klinički centar onaj kog boli zub. Zato je potrebno da imate i gradsku bolnicu, da imate taj jedan međustepen, koliko sam ja razumeo, ove mnogo stručnije od mene, dakle, a da time ne opterećujemo i da ne gubimo kapacitete u kliničkom centru. Da, radimo na tome i razmišljamo o tome, ali da znate samo da moramo umeđu vremena u Kragujevcu da isporučimo klinički centar, da moramo završimo klinički centar Vojvodine. Predsednik je rekao da će autoput od Toplice do Pločnika biti do kraja 2025. početkom 2026. gotov, a nakon toga od Pločnika ka Kuršumliji i da će se time stvoriti uslovi za dovođenje novih investitora. Na naše pitanje koji su strani investitori koji dolaze u Niš i kako teku radovi na autoputu Niš-Merdare, predsednik je odgovorio da on trenutno zna za dva strana investitora za grad Niš i da uskoro dolazi da otvori jednu fabriku. Niš je poput Čačka postao centar Srbije što se autoputeva tiče i da ne zaboravim odgovor na vaše prvo pitanje, uskoro otvaramo prvu deonicu 5,6 km Niš-Merošina, dakle, koja je veoma važna za čitav ovaj kraj, dakle, početak Toplice i za čitav taj višnjarski kraj, da ga ja tako nazovem, sve do Oblačinskog jezera i do Prokuplja, dakle, onda ide deonica do Pločnika, a onda ide deonica do Kuršumlije i Merdara. Predsednik Vučić istakao da se radi i na modernizaciji prugi u ovom delu Srbije. Rekao je da do kraja marta će biti gotova pruga od Kuršumlije do Niša i da se očekuju radovi na obilaznici oko Niša, koja je veoma važna, kako je zaključio, zbog bezbednosti.